Da, Sloboda Nešević, gostiteljnik programa, dobro jutro. Dobro jutro. Dobrodošli. Ne dolazite ni spravo iz Los Angelesa, ali ste li pristigli pre neki dan u Srbiju? Da, došao sam pre par dana i došao sam u posetu i ostaću do četvrtka. Dolazim skoro svake godine, volim da posetim svoju zemlju, živim u Los Angelesu, tamo trenutno radim, ali razvijam svoj posao i preko interneta, tako da psihologija kao i ostali biznisi se razvija i online danas. Dobro, radit ćete i u Beogradu nekoliko tretmana. Na šta se ljudi najčešće žale i kako možete da im pomognete? Pa, svakako ću raditi sad ove nedelje u Beogradu sa par klijenata. Najviše kada radim na kraće, radi se energetsko čišćenje. Znači, radim na određenom čišćenju celog organizma gde čovek uđe u stanje flow, koje je stanje toka. Jednostavno, dnevni stresovi, da li je to tenzija, da li je stres zbog posla, jednostavno dolazi do određenog čišćenja gde se čovek osjeća lakše. To je rad na kraći. Kako to radite? To se radi najlakše, kako bi najlakše objasnio, radi se uz pomoć ulaska u izmenjeno stanje svesti. Znači, ja pomognem svom klijentu. Hipnoza ili je čovjek svestan? Čovjek je apsolutno svestan, a pomognem svom klijentu da se opusti. I jednostavno, ne znam da li ste upoznati sa reikijem, koja je jedna japanska energetska tehnika čišćenja, energetskog čišćenja i energetskog napretka, ali slično je recimo reikiju gde čovjek se skoncentriše na disanje, opusti se i ja kao iscelitelj u tom trenutku pomažem i psiholog, pomažem čoveku da se spoji sa životnom energijom. Ali moguće da se spojimo i da se opustimo obzirom da smo došli neraspoloženi i u problemima, da se za tako kratko vreme treba duži period saradnje sa vama. Pa upravo je to razlog zašto treba raditi sa nekim koji ima iskustva, znači profesionalnog iskustva. Mnogo je lakše da se čovjek opusti sa nekim koji ima znanje kako da se čovjek opusti. Znači, ja u tom trenutku pomognem čovjeku da usredsredi svoje misli, na primjer, na disanje. Čim mi usredsredimo misli na disanje, mi već uspostavljamo kontakt sa svojim telom i izlazimo iz razmišljanja, znači taj deo našeg uma koji non stop nešto razmišlja. U, recimo, budističkoj tradiciji to se zove majmunski um. Zašto? Zato što stalno negde skakuće. Kako treba? Znači, kako treba da dišemo? Znači, ako se usredsredimo na disanje, treba disati dubokim udahom, znači dijafragmom, jer kada dišemo duboko, mi u stvari pravimo prirodni tok energije, a ne, ako većina ljudi diše jako plitko, znači gornjim delom tela. To u stvari, kad se ljudi uplaše ili tokom dana kada su zauzeti previše, tako većinom dišu. Ako bi mi sebe, ako se podsjetimo da dišemo dublje, samim tim možemo da smirimo određene nervoze ili anksioznost i može da pomogne za razne psihološke probleme. Doktorirali ste u Los Angelesu? Ja sam završio, u stvari diplomirao sam u Los Angelesu, Kalifornijski univerzitet Los Angeles, i posle toga sam otišao u San Francisco gde sam doktorirao kliničku psihologiju. Znači, već 8 godina se bavim time, bavim se psihoterapijom, prvo u San Francisco, sada je već 2 godine u Los Angelesu, i razvijam svoj pristup psihologiji koji ja nazivam psihoanaliza. Znači, to je jedan prirodni tok dubinske psihologije koja je započeta od strane Freuda i Carl Junga i ostalih posle njih. I mislim da uz pomoć savremene nauke da se psihologija razvija, ali kao i svaka druga nauka koja nije fizika,
psihologija zaostaje, znači, za najsavremenijim naučnim istraživanjima. Znači, ja pokušavam da razvijem psihološki pristup koji je u duhu sa najsavremenijim naučnim dostignućima. Menja li se svest naših sugrađana da kada treba da posjetimo psihologa, da ne kažu da nešto nije u redu sa nama? To je u svetu sasvim normalno. Apsolutno. Mislim da postoji ogromna stigma kod nas, a i u svetu, i u Americi, što se tiče psihologa. Mada u razvijenijim delama Amerike to je postalo sasvim normalno. I mislim da ljudi ne treba se plaše psihologa. Treba naravno da znaju kod koga idu. Treba da znaju ili na koji način da pristup psihologiji, zato što razni psiholozi rade na razne načine. Tako da treba znati kod koga otići i zašto. Znači, može se ići i za duhovni napredak kod psihologa. Ne mora se ići samo kada je ogroman problem. Mada kada je ogroman problem, psiholog može dosta da pomogne. Znači, depresija, anksioznost, traume i tako dalje. Imate veliko iskustvo i dosta poznati ljudi su dolazili kod vas. Pomogli ste im? Da, radio sam sa dosta poznatih ljudi ovde i u Americi i planiram da radim još više, sad pogotovo pošto sam otvorio i kancelariju u zapadnom Los Angelesu i tu očekujem tokom leta da počnem ozbiljnije da radim. Do sada, zadnje dve godine sam radio u klinici u centru Los Angelesa gde sam radio sa američkim indijancima. To je bilo puno radno vreme. Klinika, to je bilo jako zanimljiv posao. Tako da sam dobio ogromno iskustvo samim tim što američki indijanci imaju taj duhovni pristup svoj životu, mnogo više nego prosečni Amerikanac. Nešto od toga primenjujete i u svom radu? Apsolutno. Znači, deo samog mog pristupa je i duhovni deo, koji je, ja mislim, neophodan za celokupno zdravlje čoveka. Znači, fizički, mentalno, emotivno i duhovno. Spoj. To je taj spoj. Treba da ide zajedno. Da, savet gledaocima da posjetimo psihologa i kada za to ima potrebe i ne? Pa mislim da treba otići kada se osjeća ta potreba. Znači, ako imamo problem sa nečim koje ne možemo da rešimo, obično ne znamo odakle ti problemi dolaze. Zato su neki strahovi. Da li je strah najobičniji? Neko ima strah od pauka, recimo, i ne zna zašto ima taj strah. Psiholog može da pomogne za takve stvari. I za one ozbiljnije stvari. Znači, neke traume koje su se dešavale tokom detinjstva ili odnosi sa partnerima ili anksioznost, recimo, ili depresija. U svim tim stvarima psihologija može da nam pomogne. Apsolutno. Tačnije, psiholog. Psiholog definitivno može da pomogne. Kada ćete opet u Srbiju? U Srbiju ću doći sledeće godine. Ove godine planiram da putujem u Južnu Ameriku, da posetim par prijatelja tamo. A sledeće godine ću doći u Srbiju najverovatnije na leto. Mada što se tiče psihologije, vidite, psihologija je nauka koja je varira. Znači, ima jako puno psiholoških pristupa. Znači, u zavisnosti od problema mi možemo otići kod određenog psihologa. Vidim da u Srbiji se mnogo ide i kod psihijatri, koriste se lekovi i mislim da... Vi ne prepisujete nikakve lekove? Pa ja radim sa psihijatrima samo u onim slučajima kad su lekovi apsolutno potrebni. Znači, lek sam po sebi ne može da pomogne, potrebna je i terapija. Lek kad se uzima na duže, u stvari može i da odmogne, da se napravi određena, kako to da nazovem, blokada. Blokada, emotivna blokada i čovek postaje
skoro kao zombi u određenom trenutku, zavisnosti koliko se dugo lekovi koriste. Znači, što pre lek mora da se da prestane se koristi, da se nađe način kako čovjek sebi da pomogne i bez leka. Gledalci mogu da posete vašu Facebook stranicu. Jel vas pitaju nešto putem Facebooka? Moja Facebook stranica je otvorena tek pre dve nedelje, tako da mogu da posete Facebook stranicu Sloboda Nešović, psihoanaliza. Mogu da odu i na moj website, znači drslobodan.com. I postoji i Skype, ako žele da me da se spoje sa mnom. Tako bi mogao da odgovorim na mnogo više pitanja tim putem ako je neko zainteresovan da sazna više o psihoanalizi ili onome čemu se ja bavim. Dođite mi opet u jutarnji program i hvala što ste bili gost. Hvala puno.